2007. godine, dakle pre, koliko je to, sad ovo je 24, znači pre mnogo godina, skoro da kažemo 20, ajde nije, sam napravio organizaciju sa Željkom Mitrovićem, koja je postojala da bi hollywoodska B produkcija došla u Srbiju i mogu da se pohvalim da sam jedan od onih koji je obezbedio da sve produkcije u Srbiji koje snimaju, hollywoodska, ruska, bilo koja produkcija, filmska, mislim naravno na ove legalne produkcije, su oslobođene PDV-a i iz tih razloga, na primjer, svi naši glumci, producenti, režiseri danas imaju 400% više posla nego što su imali ikada, jer sve strane produkcije rade u Srbiji. Moja organizacija u saradnji sa srednjom školom, fakultetom dramskih umetnosti i filmskim studijima u Šimanovcima je rezultirala saradnju 2007. godine i od tada do danas ta saradnja se odvija nesmetano.
i filmskim studijima u Šimanovcima. Ta saradnja se odvija nesmetano. Šta? Jesam ti bio igra? Jesi me razvela od žene? Šta? Da se igraš, da dobiješ status u realitiju? Je li to poenta bila? Pitam te, je li to poenta? Da, ja sam čekala. Pa dobro, pitam te, jesi sa mnom ili nisi? Glavu isto, ovo sve ovako, ali napred. A čekaj, objasni mi, okreni se. Zašto si istetovirao ovo? Pa ne znam, tužim se. A šta je to? Neki demon s rogovima. Jebeno izgleda. Prijatelj me crto taj skeč. Meni se ovo sviđa. Ovako zmijsko. Ne. Nego šta je to? Kao vanzemaljac triokal 666. Kao indijan. Da li zna kao 666? Ajde, čekaj, di. Eto, bar je Brandon priznao. Lepa su mu usta. Mi smo pederi, našli smo najbolji. Samo misliš seks? Kakve ste bile? Hvala ti na divnih 8 mjeseci što si nisi odustala od mene i bila tu sam i bila tu za mene. Hvala što si ušla u moj život, rekla sam ti, ti si osoba koja samo zaslužuje da bude deo mog života. Volim te, Jovana. Nisam romantična, ali sam plakala šalu. Beži bre, mrši u pičku materiju. Beži bre od mene bre. Pička ti materi. Beži bre od mene. Mrši ti pička ti materi. Beži bre od mene bre. Napadate to. Ni vi. Šta radiš ti skapati od mene, bre, više? Šta radiš, bre, od mene više, jel? Ubeću vas sve, jer ti jasno! Sve ću vas pobiti! Ti jasno, bre! Ti jasno, pobit ću vas sve! Pošto je sve što urade i vrh ove države, ja sam uvek bio uz to, ako ti nisi za to, Kako? jebi ga, menjaj državu, šta Nisam da ti te kažem? čuo, Pa Nenad. kažem ti. Nisam te čuo, majke nisam Jebi ga. čuo. Ja volim ovu državu i volim kako ljudi vode ovu državu. Svaka tako. čast, svaka Da, da, čast. tako da. A kako ljudi vole ovu državu? Vode ovu državu. Vode? Da, da, da. Hvala vama što ste ovde ovoga jutra. Evo, dakle, u 11 sati vi potpisate koalicijni sporazum. Možete da nam kažete ko će sve da bude u toj koaliciji šire? Najšira moguća koalicija, dakle, bit će od, naravno, Srpska napredna stranka, pa onda naši koalicijni partneri Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, PUPS, Srpska radikalna stranka, Pokret socijalista, SDPS Rasima Ljajića, SMP Nenada Popovića, Udruženje građana Porodični alarm, Udruženje građana Porodični alarm.
Ja se ne bi usudio da majku krivim za bilo šta. To je jedna trudna majka koja je imala 2 dece, sada ima 1 i drugo u stomaku, 3 koje će se hraniti ukoliko se pronađe telo.